Što misliš o prop firmama danas? Prop firme su super stvar ako nemaš svog kapitala. Znači, ako si neko koji ima možda posao, koji ne zarađivaš toliko puno novaca i ne možeš toliko investirati novaca ili udvojiti ga da tradaš sa nekim većim novcem kao 20, 30, 50 soma. Ti kupiš funded account za nekih 500 eura, mislim da dobiješ 100 soma funded account i sa tim dobiješ neki izazov. Kad taj izazov napraviš, imaš, ne mogu reći dostup do tog novaca, ali imaš dostup da zaradiš od tog novaca. To znači ako napraviš 10%, imaš onda neki split share. To znači 10% tih 100.000 eura, imaš 10.000 eura. Tih 10% onda, mislim da 8% je neto, onda 2% kao uzimaju još oni. To je jako dobra stvar ako si početnik, jer iz nula kapitala, realno mislim, ajde iz 500 eura, možeš zaraditi ozbiljne novce ako si discipliniran i držiš se neke strategije i naravno i pravila funded accounta.